27. septembar. Na gozbama ne sme se na sebe zaboravljati i žit je prepodobnog Zosime Soloveckog čudotvorca. Mnogi hrišćani se sasvim zaborave kada se nađu na gozbama ili među zvanicama na ručku ili večeri. Opijeni vinom i obuzeti sveopštim veseljem, oni se odaju bezumnom smehu ili nepristojnim razgovorima ili grehovnom udvaranju ženama ili se čak između sebe počinju raspravljati i svađati. Ovo je, braćo, hrišćana nedostojno. I ako si prisutan na gozbi, nikada se nemoj zaboravljati. Naprotiv, stalno se opominji da si kao prvo hrišćanin. Drugo, da je nad tobom Bog svevideći i pravedni sudija, koji će tražiti da mu položiš račune ne samo za reči i dela, nego i za misli tvoje. I najzad kao treće, na gozbi nemoj zaboravljati ni to da ni od tebe, kao ni od bilo kog drugog čoveka, smrt nije udaljena iza sedam gora i sedam mora, nego te prati poput senke. Jednom čuvena plemkinja Marta iz Novgoroda pozvala k sebi na ručak prepodobnog Zosimu Soloveckog. Kad prepodobni uđe u dom njezin, ona mu uze blagoslov i smesti ga za trpezu kako se iznosi u žitiju usred zvanice. I dokle sve jeđahu, pijahu i veseljahu se, prepodobni sa smirenjem i krotošću seđaše ćutke, uzimajući samo malo hrane po svome običaju. Za vreme ručka on pogleda goste i začudi se veoma, pa ožalošćeno obori glavu. Kroz neko vreme pogleda ih ponovo i opet među onima što seđahu za trpezom vide nešto dostojno čuđenja. I po treći put pogledavši, opet primeti nešto neobično. Šta se to očima njegov prikaz? On ugleda naime šestoricu najčuvenijih velmoža novgorodskih kako sede obezglavljeni. Predosećajući tome viđenju nešto loše, prepodobni zaplaka, ne htide više ništa okusiti i ubrzo se udalji iz doma Martinog. Putem ga učenik njegov Danilo, koji beše skupa s njim, upita: šta znači, oče, to što si za ručkom tri puta nekako čudno pogledao na one u pročelju, pa oborio glavu, zaplakao i prestao da jedeš? Čedo, odgovori prepodobni: video sam šestoricu čuvenih velikaša novgorodskih kako sede na gozbi bez glava na ramenima i zato se prenerazih i užasnuh, nemogući zbog toga ni hrane ni piće prineti ustima svojim. Mislim da će ti ljudi ubrzo i zaista ostati bez glava na ramenima. I ove reči prepodobnoga ubrzo se u istinu zbiše. Car Ivan Vasiljević, grozni, razgnevi se na žitelje Novgoroda, pa mnoge osudi na smrt, a među njima je šestoricu velmoža koje je Zosima bio ugledao na gozbi kako sede bez glava. Na osnovu ovoga kazivanja, braća, otkriva vam se pouka da se na gozbama ne smete zaboravljati, već i zbog toga što ni od vas, kao ni od bilo kog drugog čoveka, smrt nije udaljena iza sedam gora i sedam mora, nego vas prati poput senke. I zaista, zar ona ne sustiže čak i potpuno nenadano ona koji neumereno jedu i piju na gozbama? Svaki čas se može čuti: taj i taj umro je na gozbi od kapi, a neko drugi se jednostavno srušio i umro. A ni vi ne možete biti sigurni da vas neće sustići takva smrt. Šta će biti ukoliko vas ona sustigne dok se veselite, jedete i pijete? Sa čime ćete izaći na sud Božji? Kako ćete se lica pojaviti pred prestolom Gospodnjim? Šta ćete kazati u svoje opravdanje? Kazat ćete gorama: padnite na nas, i brdima: pokrijte nas. Ali tada će sve to biti prekasno. Zato jedanput svagda dajte obećanje da ćete se u svakom trenu i na svakom mestu, pa i na gozbama, držati dostojanstveno, časno i umereno, svagda čuvajući u srcu strah Božiji. Amin.